A Kaja ги ли јавила и кралиске, и асемиске од братаница. Емлеске кралица ке, и вилике, и апарна БМВ и Пантера. Кагила баба, вовси обоси, оје братаницако. Хајде, Асене, хајде, ту си ан легендари. Хајде, хајде, Асене, ете кегила баба. Jajakie, et sikne ginake, e me familiake. Zack, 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 zack. Лески кралица и Вили, отте келела и Мовила, Мангела, Сариле, цат келена, о БМВ, о Парном и Пантера, Аменцијамки, Европа милионера. Аман, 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 Lele te kelela, i Violeta, i si mi princesa. Zaketa, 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 kele te kelena. Zaketa, zaketa, lele te kelena. Leske kera, i si sare Louis Vuitton. Lese kera, milioneri, Asene, Ciao, Cavale.